Dodat ćemo onda malo cimeta, možda malo šećera ili mljevenog badema ko voli, šta voli, jel? Evo ovako. Sad ću smanjiti, ne treba nam više jako. Uzet ćemo jednu knedlu, recimo ovu. Stavit ću je ovdje. I onda ću je lijepo povaljati samo. Ovako. Opa. Tužno vamo tamo. Sa svih strana, tako da bude lijepo. Tako. E sad Mitja voli malo cimeta. Stavit ću ga samo malo, ovako. Toliko da je. Ne znam, hoćeš li šećera ili badema, ne? Stavi malo šećera. Malo šećera. Sad da vidimo kako unutra izgleda. Da li je stvarno mekana i da li je stvarno fina. Wow. Wow. Predivno. Predivno. Znači, krasno izgleda.